šta je ovo, ljudi? Šta je ovo? Nađite šta drkate s tim vozilom više, koji vam je? A šta je ovo, pa vidi koliko para su mi poslali. Evo kombi, evo kombi, evo kombi. Jebute kombi. Vid koliko para. Kamion, bra. Evo, sjedite vam. Dote vam. Joj. Pa kak će nas pet sjesti kamion? Nazad, nazad. Ne mere nazad. Sjeo si, bolan. Nisam. Ne mere nazad. Evo, sjeo sam nazad. Ajde, ajde, jesmo svi tu. Nije, Twice. Twice je glup, on popravlja auto. A pa de odi s nama. Ne treba ovako zanimljivije ovako. Kako je unutra, kako je unutra, ej? Pa mu veoma čudnovato. Ja označujem.